tokom večeri pričali upravo o odlasku Miljane i Zole. Eto, sad smo imali priliku da pogledamo i prilog koji je ispratio njihovo učešće i njihova dešavanja u Eliti. A nešto o čemu gledalci vole da pričaju je upravo i odnos Teodore i Bebice. To smo malo pre nešto spomenuli, ali na kratko. A možemo sad prokomentarisati i malo bliže. Evo, Terza, bili su na vašoj veridbi i kad su otkrivali pol bebe. Kako ti je delovao taj njihov odnos? Pa, nekako sa Bebicom i Teodorom se čujemo, pogotovo Milica se čuje sa njima. I viđaju se, idu i na piće, ja nekako sam malo više društvo moje. Pa super su mi, znaš, gotivni su mi skroz, sad su mi nekako onako, baš su skladni. I idu nekako, i Bebica je smršao, sad je pravi mrvac. I bili su pozitivni, su vamo igrali, su džuskali, su sad to što su oni se tetovirao, lep gest. A je li ona istetovirala datum njihove veze? Prvi 11. je, znaš. E sad, taj prvi 11. može da se kaže uvek Čale je rođen na taj datum. A oni su se tu vezu počeli 1. 11. i sad, verovatno, znaš... Ako raskinu, ono može kaži dati datum. Što se tiče njegove tetovaže, mislim, nikad ne treba raditi. Ako već radiš nešto, radi portret svoje dece. Znaš, sad on uradio Teodore i sad, da, kapiraš me. Je li to njegova prva tetovaža? Bebicina, da, prva. Mislim, lep gest sa njegove strane, stvarno. Ali ja to iskreno ne znam sad, da mi je žena, pa i da uradim. Je li bi radio ti Miličin? Pa da, da mi je žena, ono, mislim, ako bude sve kako treba, normalno, u nekom periodu života, ne sad to, sad tetovirat će. Može svoju decu, porodicu i tako to, razumeš te neke stvari. A sad on, devojku, šta sad raskinu? Evo, na primjer, Stefan i Munja. On je tetovirao sa čim je izašao, ona ga ostavila, ode sa Zolom, on ostade sa tetovažom. Pa dobro, mislim, Munja, muko Munja. Munja može, ono, sve slovo možda kaže bilo šta, znaš, ali on je njen lik ovde baš. Ali dobro, okej, meni je gotivno to što uradi. Milena, šta ti misliš? Pa, znaš šta, ja... Da ti iznenadio taj potez? Ne, nije, zato što sam ja sigurna bila u Bebicinu ljubav od početka, nekako on meni apsolutno ničim nije pokazao da je on, ono kako su ga karakterisali, kao zaluđen bio i pre i ovako i onako da je psiho. Ja nisam mislila tako, jeste preterivao u praćenju nje u stopu, ali na kraju se ispostavlja da očito tako negdje i treba što se realitija tiče. A ja tetovaža gledam na malo drugačiji način jer je to moj posao s tim da sam je radila trajnu šminku jer je daleko isplativija. Nekako mene uopšte nije iznenadilo, ja lično te stvari ne bih radila, ali mislim da one ostavljaju neki trag za veki veko, bez obzira na lasere, na skidanje i tako dalje. Tako da uvek podsjećaju na neki deo života i treba dobro odlučiti da li ga ostaviti. Kad je on u pitanju, meni je to skroz ispravno jer ona definitivno njemu jeste obeležila na neki način život obzirom na prethodno iskustvo, razvod braka. Meni on blistaja kad sam ga videla izgleda super, stvarno i smršao je i totalno drugačije izgleda. Drugačije se oblači sad. Sad je bio zapušten, da. Tako da, ono, dobro je uticalo na njega i deluju mi stvarno zadovoljno. On posebno. Teodoru i nisam nešto viđala, videla sam samo to, eto, kad su bile na slavlju, ali za njega sam sigurno i mislim da se on nikad neće kajati, da ako daleko bilo, eto, ja im želim da ostanu zajedno, njemu posebno. A jel veruš da hoće? Pa da ti kažem, ja verujem da će se on ozbiljno potruditi, a ona ako bude imala klikera, mlada je, ima tu šanse da ima jednog dobrog muža. Bebica jeste jedan vredan tip, šta god da su oni pričali, mene to nikad nije zanimalo, boli me briga, ja ga takvog ne znam, ali on je onako kao i Terza, nekako onaj domaćinski tip muškarca, ono što sam ja mogla da vidim, tako da ja mislim da bi ona s njim stvarno mogla da uživa. Milena, ti imaš tetovažu, sad mi je to palo na pamet, ili imaš ti tetovažu posvećenu, na primer Srđanu? Ja imam, ovo je Burma. Mi smo kupili, to je bilo vreme onako, mi smo stvarno u društvu se prvi venčali, a nismo planirali. Mislim, nekad sam govorila, nikad pre 30. Među prvima smo se uzeli, on nekako nije mogao da svari burmu i stalno je govorio, ja ne mogu tu burmu da nosim, izgledam ko selja, ko batakanda, svašta smo nešto lepili jedno drugom. I tad smo odlučili da istetoviramo, ja imam S, njegov inicijal, on moj. Da, eto, to je bila neka simbolika, ali to je
To je tada stvarno bilo i retko i onda su mnogi komentarisali kao jao, baš je to top i evo, tu je i dan danas, stoji i čuči i kako da kažem, nikad ne bi skinula, to je jedan veliki deo mog života, to je bila jedna velika ljubav, ne verujem da će se ikad više tako nešto ponoviti, tako da kad sam ju uradila, bila sam sigurna da će to ostati, iako su se, na primjer, moje drugarice šale, kaže, šta ako se razvedeš, šta ćeš da odsečeš prst, jer tada nije bilo lasera. Ne, ja se nekajem, ja je volim. I to je ona podvezica čuvena koju imam. To sam uradila sama, kad sam ja u stvari učila da radim tetovaže. Samo si sebe tetovirala? Sama sebe, da. Ja sam počela od body arta. Videla sam tada neki prezgodni par Holanđane, muža i ženu, koji su, ne znam se, da li su bolje izgledali, da li su bolje tetovaže. I videla sam na njoj nešto slično. I eto, to sam uradila. Pre, nemam pojma, 17-18 godina sigurno i nikad se nisam pokajala jer sam htjela takav ukras na telu, tad sam nekako baš bila izgodna kod ta riba i onda se rekla je baš ću ovo da stavim i dan danas je nekako volim. I dan danas ti dobro stoji. E, hvala ti. Iskreno, naš danas svi tetoviraju burme, prste, to tada nije bilo moderno, a ja sam voljela uvek nešto što je, ajde kažem, neka novotarija. Ali je najvažnije da se nikad nisam pokajala i to bi posavetovala svakome. Zašto? To je neki deo tvojeg života kad si osjetio taj moment u radi, pa vidi, sa tetovažom ili bez nje, bit će šta biti mora. I to si lepo rekla. Hajde da uključimo i nekoga od vas. Dobro jutro. Dobro jutro, dobri ljudi. Dobro jutro i vama. Mašo, izgledaš ko milion dolara. Ok, hvala puno. Zaista lepo izgledaš. Onda bih htjela da pozdravim sve gledaoce u Srbiji i u dijaspori, da pozdravim publiku, publikom, niste ni svesni koliko ste srećni što ste došli na nacionalnu televiziju. Ma dajte jedan aplauz ako Boga znate. Eto, neke lepe reči za početak, a sigurno sad imate i pitanja, pa slušamo vas. Pozdravljam goste. Ja bih prvo krenula od Milene. Milena, dobroveče. Dobroveče. Vidite, Milena, ja sam bila veliki fan i još uvijek sam Ane i gospodina Bulića. I ostaje mi dalje. S obzirom da ste vi bile velike prijateljice, da ste se van realitija zalagali za nju. Prijateljstvo se ne prodaje, Milena. Zahvaljujući njoj i gospodinu, ali bukvalno gospodinu Buliću, vi ste ušli u realiti. Ali ste me jako razočarali. Ljutili se me, neću da vas reći. Ljutili se me, ljutili se. Nemam nešto da se ljutim, pa vi imate svašta pravo na svoje mišljenje. Naravno, nema tu ljutnje. Pa da vi krenete i da mi ne upadate posle kad budem sa Tersom i Mizanom. Ja bih vas molila. Zaista, zaista, van svake pameti. Mene bi Milena bilo sramota. Toliko za vas. Pa morat ću da vam odgovorim bez obzira što vi mislite da je dovoljno da ste vi nešto rekli. Ja naravno da ću da odgovorim na ovo. Ja ne mislim da sam ušla niti zbog njega, niti zbog nje. Da, ako će smo već kod toga, kada se kaže prijateljstvo se ne prodaje, onda se to gleda sa dve strane. Evo da biste to mogli vaši miljenici da kažete, a šta god je uradila, pa ne biste tako pričali da je vaša zadnjica u pitanju. Ne, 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 ona je mene izdala, a verite da ja nju nisam, jer da jesam ne bi bila tu gde jeste. Ja sam pričala isključivo o njenom i mom odnosu, o tome zašto me ona optužila. Gospođo, prošlo je godinu i nešto dana. Ne postoji, možete pričati uporedo sa mnom koliko hoćete. Nema ni jedan dokaz da sam uzela i jedan dinar, a kamo li euro? Ne radi se o tome, Milena, ne radi se o tome. Nego o čemu se radi, izvinite. Da pustim nju da u narod pita, komentariše mene i potencijalno da sam uzimala novac i poklone od fanova. Evo ovde učesnika. Neka neko kaže ko je dobio 100.000 euro od fanova. Ko je dobio 10.000 euro? Milena, sve se mešate, sve znate.
U sve se meša, se sve zato... Kako to mislim, u sve se mešam, sve znam. Ja sam rekla šta sam rekla. Pa mene to ne interesuje, ja ću da vam odgovorim, ne možete ni meni, osim što iznosite svoje mišljenje, ja imam pravo da odgovorim. Tako da, taksista, bivša drugarica, je ta koja je mene uvukla u medije i mene na javnoj, sad sam jako ove budale, na televiziji optužila za krađe. Gde je taj dokaz? Gde je taj sud i policija? Šta su uradili? Nema dokaza. Pa šta sad, nisam imala pravo da se branim. Nego da ćutim kao kurva i da sedim kući i da klimam glavom da vi ne biste rekli da sam ja izdajica. Ma nemojte mi reći. Pa imam ja decu i moja deca treba da se kreću po ovim ulicama i po gradu. Niste u pravu, pa je vaše mišljenje. Ja pa i vaše isto, tako da, ja sam ja, apsolutno pravo. Ajde, pa ja ću vam da kažem. Draga moja, nisam ja ovde zahvaljujući njoj. Jer ja sam samo činila njoj uslugu. Ja sam ovde zahvaljujući tome što sam intelektualac, inteligentna, elokventna, interesantna bila medijima. Izdejica. Zato sam ovde. U realiti svaka budala može da uđe, pa i ti. Videli smo. Da, da. Videli smo da svaka budala može da izađe. Ja sam ono što sam naumila, ispunila. Izvinjavam se, da vas pitam, večeras, da ostavimo sve na stanu. Da li vas je Miljana uvredila, kojim rečima ste počeli da je vređate? Jo, pa vi, jeste počeli od početka da vređate emisiju? Ako ima što vi kažete, pa to treba ceniti. Da nema Miljane, ne bi bilo ni realitija. Ma dajte, molim vas, lepo, gospođo, vama nije baš... Tako je, to boli! Ne, što se mene tiče... To boli čita Milenka. Vratite emisiju na početak. I tek će biti gospođo realitija. I vidite ova budala. I ljudi me obožavaju. Mene ili vole ili ne vole. Ništa između. Vrlo ste subjektivni, vrlo niste u toku. Pa to govori o vama. Pa i o vama. I o vama. Ako niste pratili od početka realiti kad smo... Jel može malo gospođa da popriča sa mnom s obzirom da je rekla da hoće da postavi pitanje i meni i da porazgovara sa mnom, dobro iskompleksirana babetina začepi ova usta, ova odvratna žvalava. Kako je žvala Anu žvalava, od nje žvalavije nema. Rekli ste da imate pitanje za Miljanu i za Terzu, pa izvođa da ušumaj to. Pa ne može žvalava žena da dođe na reč. Ona se Bogu ugodno, čak se zavitlava i sa Bogom, ali dobro, to govori o njoj. Naravno da govori o meni, vi ćete da mi birate reči. Tu je Terza, sluša vaša pitanja. Jel mogu da ga vidim, ja njega ugodno. Kasi, kasi slika, vidjet ćete ga uskoro. Zatvori kantu. Ajde, žvala, zatvori WC šolju. Zatvori WC šolju, babetino. Ajde, Terza, da čuje pitanje gledateljke, Miljana, Milena. Kim Kardashian. Za siromašne. Kim Kardashian. Kim Kardashian. Da. Izvolite, gospođo. Izvolite. Kako si? Dobro je, hvala Bogu, evo umorno. Smrdi iz kante, zatvori usta. Sačekaj, Miljana, ajde da čuje tebe. Šta ti je bre, budaletino jedna bre? Za tebe samo Louis Vuitton. Ne, nemoj Terza, ti si baš pametan tebe. Pa evo, vređa me gospođa ovde, mislim, šta je ovo? Kažem njoj, trenutno se njoj obraćam. A njoj, onda izvini. Izvolite, gospođa, čujem, slušam. Majko moja. Terza dušo. Da? Vidi, toliko si sladak, toliko si jedno dobro, emotivno stvorenje, da ja nemam reči. Spusti malo loptu. Ajde. A da. Pa hoću ja da spustim. Hoću ja, majke, ja uvek spuštam loptu, ali ne mogu da me gaze, jebi ga. Pa nisam i ja sam čovjek. Okej. Vidi, što se Milice tiče. Što se Milice tiče, Miličine prošlosti, to je prošlost. Što se tvoje prošlosti tiče, to je prošlost. Vi ste stvoreni jedno za drugo. Vidi, Milica je toliko jedno slatko stvorenje. Veruj mi, nikada nećeš naći bolje. Što na umu, to na drugu. Hvala puno, hvala od srca, slažem se. Puta, puta i tako to. Ja te ljubim, možeš sin da mi budeš. Hvala vam puno od srca, gospođo, ljubim ja vas puno. I od drugog sam dobila po devojčicu, a imamo i dečaka. Na tome čuvaj to blago, vremenom mladi ste, oboje, sve će se to sveti, ali već nećeš naći bolju od Milice.
I vidi se vašim očima da se zaista volite. Ja vas ljubim, pozdravljam i želim svu sreću ovog sveta. Hvala puno, gospođo, hvala puno. Miljana. Molim, dobro večer. Dej, dušo, Miljana, da te nema, trebalo bi te izmisliti. Dobro večer, gospođo. Ti jedno toliko divno stvorenje. Mogu da pričaju šta hoće. Bez tebe realiti ne može. Kako si otišla, to nije mi više bilo to. Drugo, ti imaš dušu. Nek pričaju da si bolesnica, boli dušu. Nek, oni su veći bolesnici od tebe. Odmah da ti kažem. Ali ste ti doktor, imaš dušu, imaš srce, ti si ja, iskrena. Bože, gde vade ove? A ova gospođa, koja se ubaci, ja sam molila. Molila. Ma ja mogu da radim što hoću, ne možete vi mene da učutkujete, gospođo. Milenko se uzbudi, očigledno dugo nije primio. Očigledno dugo Milenko nije primio, pa se uzbudio. Eto, jel čujete, gospođo, što podržavate? Čujem vas, gospođo. Vaš Bogu ugodni, ovaj, umirujući ton, znate, pratite i... Slušam vas, gospođo, sve. Govori o vama. Nego Milenko je mnogo uzbuđen. Treba mu tvrd lakvan lepo zapakovan. Vaspitajte ovu vašu Miljanicu. Miljana duša. Da, da čujem vas, gospođo, ja se izvinjam. Jel sveći ove godine polazi u sledeću školu? Miljana duša. Šta ste rekli? Kad Željko polazi u školu? Sledeće godine, ove godine je predškolarac, polazi u predškolsko, a sledeće godine u prvi razred. Divno. Jedno čekam da Marija uđe. Mariju obožavam. Žao mi je što gospođa, druga od tebe, ne može da uđe, jer Marija je stvorenje koje samo može čovjek poželeti. Ona kad kaže, to je kazano. I mnogo mi je žao što gospođa Milena ne ulazi u osmicu, e, onda bi bio pravi šov. Da je Marija sredi. Marija bi je sredila za dva minuta. Jurenka, gde vi živite, gospođe, vi ste mene... Marija bi je sredila za dva minuta. Bila bi sređen. Milenko bi bio sređen, tip top. Da, da. Još i nema čmarka, još i nema čmarka, ne bi mogla da izdrži ni tri minuta. Možda ja baš i uđem u osmicu. Miljana, mene bi bilo sramota godina, a drugo... Pa treba da vas je sramota godina, pošto zovete u 5 do 5, da hvalite Miljanu i Mariju Kulić. Ja sam bila najsrednija na svetu. Al ne vredi. Ja sam u kom kraju živite, koji je u ovoj ustanovu, da vam preporučujem da se urgentno javite. I Terezu je pohvalila, samo nije tebe, Milenko. Miljana, je mogu neko pitanje za tebe? Možete, naravno, ako Milenko zatvori WC šolju. Miljana? Da, da, izvolite. Samo da te pitam, šta si našla u Zoli, molim te reći? Ništa. Pa da sam si toliko svesna, pametna, inteligencija. Šta bi mi da vas vi niste zvali u 5 do 5 čoveč? Meni je ovo zabrinjavajuće. Evo, ponižava gospođo gledalce koji ceo dan čekaju upravo zbog mene i koji čekaju da se uključe i koji mi živimo od šera i od gledalca, ona ponižava gledalce koji mene voli i koji su toliko dugo čekali, ja to neću da dozvolim, gospođa, ništa nisam našla, ne znam ja šta mi bi, sada smo u prijateljskim odnosima, prelep cvet, uz pantalone. Masanović, Masanović koji je 2 godine zapostavio svoju decu, koga ste hranili, koga je Marija kao svog sina gledala. Masanović za predsjednika. Zadvoli veće šolu. Evo, Masanović za predsjednika, izvinite gospođu, molim vas, samo da napravim da slažem se za predsjednika. Evo, slušajte. Ti si prevarant, lažov, mufljus. Slušajte. Koje ću ti reći jednom prilikom, možda u narod pita. Slušajte, gospođo. Verovatno ćemo biti u nekom trenutku zajedno. Ovaj, nemam šta mnogo da ti dodam. Najgore sve mislim o tebi. A na posledku si mi pominjao decu, ja tebi nisam, a mnoge stvari sam mogla ti kažem. Eto, koliko i Masanović nije vređao decu. Čujem vas, gospođo. Pominjao, ne kaže vređao i ne postoji. Vidi, za 2 godine... Dušo, ajte molim vas 5 do 5, ubrzajte se, počela sam da zemam od vaših komplimenta. I da posle toga pljuje na sve, na tvoje roditelje, na tvoje sestre i na tebe sve. U pravu ste, gospođa, sve, lečit ću se u sledećoj
Od svih bivših ću se lečiti u sledećoj sezoni i mene će, nadam se, možda i mi će izvesti na pravi put u Osnici. Tebe ne može Sveti Petar da izvede na pravi put. Valjda će se naći neko da izvede mene na pravi put.